Dodatni posao je odličan način za povećanje kućnog budžeta. Ukoliko niste zadovoljni svojim mjesečnim primanjima, najbolji način da povećate kućni budžet je dodatni posao. Povremeni poslovi pogodni su recimo i za studente koji ne žele da propuštaju predavanja, ali da u isto vrijeme doprinesu povećanju budžeta. Ranije se pod dodatnim poslovima uglavnom podrazumevao fizički rad. Dolazak modernih tehnologija povećao je mogućnosti, pa tako imamo pristup modernim zanimanjima sa fleksibilnim radnim vremenom. Biljana Marinkov, vlasnica je radionice Dekupi, izrađuje i ukrašava predmete dekupaž tehnikom. Ona je bez posla, a svojim rukotvorinama dopunjuje kućni budžet. Nisam zaposlena i to je praktično ovo vreme i za neke ljude nemoguće i nešto što, da kažem, može da bude kao dopuna kućnom budžetu za žene, naročito jesu te rukotvorine i neke veštine koje imaju dodatno. Na koji način prodajete svoje rukotvorine? Ja sam, sad da kažem, samo zaposlila, registrovala sam radionicu da bi olakšala prodaju rukotvorina, ali to nije neki profitabilan posao, to je nešto što bi trebalo da se radi kao dopunski posao. Ali eto, opet, značajno kao dopuna kućnom budžetu, pogotovo kad školujete decu i kad nam je svima egzistencija, da kažemo, na nekoj granici. Pravim pristupom, raspoređenim vremenom, mesečna zarada može biti višestruko povećana. Aleksandar Vidanović je službenik obezbeđenja u firmi Armada Security. Do pre nekoliko godina primarna delatnost mu je bila zaštita životne sredine. U mom slučaju ja sam radnik obezbeđenja gradske uprave i Pirotskog upravnog okruga, a primarno se bavim ekologijom. U stvari, sad to ispade dodatna delatnost, rad u nevladinoj organizaciji koji traje već skoro 10 godina. Pritom imam i posao koji je preko dana, koji je definisan smenama i obavezama, a drugi deo dana je posao koji se bavi formiranjem mog načina rada u oblasti nevladinog sektora. Ukoliko posjedujete odgovarajuća znanja, mnogi poslovi su vam dostupniji i time imate veću mogućnost za bolju zaradu. Kada je reč o dodatnom poslu, nekada je presudno koliko vremena možete da izdvojite za njega. Goran Stojanović je agent prodaje u Dunav osiguranju. Iako smatra da je dobro imati dodatni posao za dopunu kućnog budžeta, primarni posao u većini slučajeva to ne dozvoljava. Može da se živi, treba puno da se radi, iziskuje jako mnogo i vremena, čak i dopunskog. Znači van radnog vremena da bi se primjela ovako solidna plata. Međutim, ja uvijek bih preporučio sugrađanima da pronađu i neki dodatni posao preko interneta kao dodatni izvor zarade i prihoda. Za posao od kuće potreban je dobar plan za početak. Od ličnih interesovanja i ambicije zavisi šta i na koji način želite da radite da biste na računu imali više novca. Zarada preko interneta je mnogo veća nego kod ostalih poslova. Strani poslodavci odlično plaćaju za uspešno obavljene projekte, a tu su i manji dnevni troškovi zbog rada od kuće.